Osjeć je fenomenalan u samim evo meči, pre svega zato što sam predstavljao svoju zemlju i svoj grad i ostvario najsjajnije oči. Hvala puno i gradu na novčanoj nagradi, hvala puno svima koji su priredili neki doček i ovde u opštini i u školi. Stvarno sam zadovoljan sa svim organizacijama i presrećan zbog ostvarenog uspeha. Pre svega, taj neki cilj koji smo postavili sebi na početku ove godine, s obzirom da se sastav promenio u odnosu na prethodnu godinu znatno, mislim da smo odradili jedan stvarno ozbiljan posao i jednu uspešnu sezonu. Mi smo prezadovoljni, reprezentovali smo grad, klub na teritoriji Srbije, u svakom gradu smo ostavili dobar utisak, dosta smo turnira osvojili i neke najbitnije u državi, tako da nastavljamo dalje sa našim radom i pripremamo za sledeću sezonu. Smatram da je Pirot grad sporta, grad koji zaista voli košarku, igrajući ovde, to sam osetio i znam da bi došlo neverovatan broj ljudi da pogleda to, da vidi spektakl, tako da ja se nadam da ćemo sledeće godine konačno ostvariti taj neki moj san i da napravimo jedan ozbiljan turnir ovde u Pirotu. Ogromna podrška, prelep gest za nas sportiste, to je stvarno za mene prelepo, prijem i sve to. Do kraja ove očekuje nas prvenstvo Srbije u dvorani, a za sledeću godinu međunarodna takmičenja, balkansko prvenstvo i EOF, olimpijada mladih i međunarodna takmičenja gde mi je cilj da oborim normu za evropsko prvenstvo sledeće godine, za stariju kategoriju na 10 km.